On se kurči puno, on kaže jači sam od Bore, znaš, kao šta je bilo, gdje oči se biješ, ja skino trenerku majicu i tuko sam ga i on je plako, ubio sam ga vatine i ja sam mu rekao, ajde čao i udario sam ga pesnicom u lice. Gazi po blatu, uopšte nije dobar, psuje ljude, vata devojke za tupe. Zato mi bijemo Žiku. Budalo jedna. Keva mi radi u sudu, ćala mi pandur kako da odgovara. Ima veze, ima. Tebi je ćale policaj. Ti bre.